Samostalno putovanje za mene su bio čin da nadoknadim sve ono što tokom formalnog obrazovanja nisam uspeo da razumem u svetu. Dakle, da razumem u svetu neposredno, ne iz knjiga, ne preko interneta, ne preko novina, preko medija, preko svega onoga posredno što nam dolazi, što nam se servira kao stvarnost, a u stvari nije stvarnost. Dakle, da osjetim te planine, te ljude, ta mesta, te puteve, te drumove, da steknem drumsko obrazovanje. Verujem da je to drumsko obrazovanje jednako važno kao i ovo akademsko. Pa možda mi je posebno bilo zanimljivo posle knjige da istražujem kuda sve ide knjiga. Dakle, vodili smo ozbiljnu belešku gde je sve otišla knjiga, baza podataka, koje sve gradove. I to je ceo ovaj naš, da kažem, govorno područje koje se negde pruža od Istre do Bugarske. Svuda su ljudi bili zainteresovani, kupovali knjige i stvorila se jedna jako zanimljiva mapa čitalačka. Mi smo odlazili u mnogi od tih gradova, pravili smo tamo književna druženja i otkrivali svetove za koje nismo znali da postoje. Dakle, to je mapa koju smo napravili, koju je knjiga svojim životom napravila. TEDx vredi posjetiti upravo zbog kulture radoznalosti. Dakle, da ljudi otkriju svet iz prve ruke, da saznaju više o svetu i to je nešto što ja mislim da kako putovanje može da donese čoveku, tako može i TEDx konferencija.